Přelepi moji, idemo dalje. S44, to je jedno motorče, malo veće od Fergusončeta i malo veće od Rakovičke. Pa ima ga poprilično, samo ovo blokče preko 100 kila, pun materijala, bome. Če da radimo mašinsku obradu na motoretu S44. E sad, taj S44, evo da i malo pričamo o njemu, ima ga u dve varijante. Ima ga sa prečnih klipa 98,5 i sa prečnih klipa 101. I kod jedan i kod drugi rupa ovde gde se ubacuju hilzne su iste prečnici, samo što je unutra klip manji ili veći. Taj 98,5, on je obično išao u tamića, znači vozilska varijanta, i u neki brodići. A u traktorići i u kombaji i u neke industrijske mašine išao ovaj sa prečnih klipa 101. Ovaj što ćemo mi da radimo, on je bio 101 i mi ga ostavimo isto 101. I kao i svaki do sada koji smo radili, vi ste sad profesionalci, već ste majstori, vi ste učili pored Čiče svašta nešto, ću vi snimiti za neki dan jedno klipče, moj jedan dragi prijatelj koji je gledao Čiču, sve ono, Čiča mu napravio polumotorče, a on ga pre toga rasturio, isklopio i Fergusonče sam pućka, pa mi on poslao tamo neke snimce, pa će to da skraprčim, pa će napraviti jedno klipče, neće da bude neko dugačko klipče, ali da vidite šta je čovjek, kad čovjek hoće i kad prati Čiču, šta može sve da napravi. Da se vrćemo na posao. Kao i na prethodne motoriće, sada, pošto smo ovo sve lepo oprali, očistili diktunge i sve to, sad će mećemo ovde leževe, radilica mu je standardna, ali ide na prvu, će mećemo leževe ove osnovne ili ležeće i će stegnemo na kilažu, će merimo rupe, da proverimo mere, da je sve to ok, tamo imamo svesku, sve lepo zapisujemo i onda idemo polako da nabivamo ovde hilzne. Tu ću i pričam nešto o tim hilznama, ima isto nešto interesantno. Pa brušenje radilice, pa sve redom. Ako vi se sve ovo sviđa, stavite lajkić, subscribe, pratite Čiču, zapratite, podelite Čičinu priču, pričajte i drugima da i oni prate Čiču, stavite komentare šta hoćete, šta nećete, jer mene vaši komentari mnogo interesuju. Sve ih sam mi pročitao ovih dana, lajkić sam svakome stavio, negde ima i odgovori, negde i ne mogu sve da odgovorim, ali svaki sam pročitao, pa mi vaši komentari daju puno ideja za dalji rad. Evo i Čičin podcast je krenuo, sad će uskoro da bude drugi deo, mnogo interesantna priča, pogotovo sad za proleće, neću vi otkrijem tajne, ali to ima da bude nešto mnogo lepo priča, tako da ostanite uz video. Obavezno čistom krpom sve da se lepo prebriše ovde, i blok, i polutke, sve lepo se obriše. E sad ovde kod ovog motoreta leževi, ove šoljice nisu iste donja ili gornja polutka i donja polutka. Sad ću ja približiti malo kameru da vidite koja je razlika između jedne i druge. I koju de turimo, jer ako budemo mećali kontra, bit će problem. Kao što vidite, ovde ima, pogledajte kolika je rupa. A na ovu polutku nema ništa. Znači ovde nema rupe, nema ništa. Ako Fergusončeta i jedna i druga ima rupu. Ova, što je rasečena ovako skroz, ona ide ovde dole, znači u blokčetu, zato što mi ovdje imamo, evo recimo na ovo mesto, imamo, sad ću mi približiti kameru, imamo dve rupe. Nije samo jedna rupa u pitanju, nego ima dve rupe. Rupa ima tu, a evo ima i tu jedna mala rupica. Zato ima ovaj šlic da ulje može kad izađe odavde, da kroz ovaj kanal dođe ovde. Ova mala rupica ovde, ona podmazuje bregastu. To ima tu, ima na srednji i na ovaj zadnji. Znači, ovde ulje izlazi što dolazi iz pumpe,
podmazuje radilicu, a ujedno to ulje ide i ulazi u malu rupicu gdje podmazuje ovdje leževe od bregaste. Zato vi imaju ovoliki šlic, a nisu samo sa rupicom kao kod Fergusončeta gdje ima samo jedna mala rupica. Ste zapamtili zašto? Znači, kroz ovu rupicu ulje izlazi iz pumpe i kroz ovu drugu manju rupicu ulazi ovdje da podmazuje ležište od bregaste. E sad, na polutku stavljamo ovaj što nema ni jednu rupicu, jer ni polutka nema rupice. Znači, tu je sad sve jedno. Evo tako. I stavljamo ga tu. Tako. I tako redom slažemo jedan po jedan. Jedan tamo, jedan ovamo. E sad ovdje na sredini ide malo širi jedan. Pošto je i samo ovaj ovdje rukavac malo širi. Evo tako. Znači, posložimo ove donje koji su rasečeni. I onda posložimo, ja sam im prethodno sve obrisao. Znači, brisanje, obavezno, čista krpa, to sve lepo da se obriše. Da ne bude neka prljavština, jer poslije kad budemo merili, može se desiti da laže mera. Pa da se čudimo šta je sad ovo. Ove polutke na ovom motoretu, ovdje za ležeće leževe, stežemo na 25 kg. Evo ovako momentalnim ključom. Mic po mic. Aha. Tako. Ja sam im prvo stezao malo pištoljetom, ali nisam do kraja. Znači, ono završno mora ključom. Evo ga. Jedan po jedan. Tako. Još ovaj tu prednji. To više nisam rekao, kad stavljate ove polutke, vodite računa, one su sve numerisane. Ima brojevi, ne možete pomešati. Ako pomešate, bit će problem. Ima 1, 2 do 5. Znači, broj na broj, i onda to sigurno tako paše. Evo ga. Ovaj sam ovdje već stegao. Jesam. Sad ga okrenemo opet onako, da mu uzmemo meru, vadimo ovu cepanicu. Op. Evo ga. Sad ću da donesem one skalamerije, one satove, mikrometre, komparatere, sva ona čuda i da provjerimo šta kažu leževi, da li to sve na meru ili ima neko odstupanje. Sad će da vidimo šta kaže matematika. Pa kaže ovako. Ovdje imamo, rupa je 300 šira. Znači, omata koji beležimo ovdje. 300 šira od mere. Ovdje, ovdje kao na meru, ovdje idealno, ovdje idealno, sad će vidimo i treći, i ovdje je idealno, sad će četvrti da vidimo. Znači, ovo mora se meri, jer mnogo je bitno posle, kad čiča radi motoriće, pa oni imaju kamara, pritisak, ulja, vi se čudite odakle toliki pritisak. Pa kada je sve na meru i uljna pumpa nova, on mora da ima pritisak, pa da sipate u njega i vodu. Samo prvi je bio 300 širi, zbog čega nemam pojma, ali to nije nikakvi problem. Evo, svi su ostali na meru, kako kaže i knjiga. Znači, sad ovo možemo da odvrćemo, da skinemo, da stavimo tamo sa strane, znači, ovi leževi, kako su bili tu, tako će da budu i kad budemo ponovo mećali radilicu. Nema više da pomešamo. To tako sad ostaje, a mi nikom kurek.
Za ovo blokče napravio sam ovdje jednu kukicu, jedno pač armature, 12 kinje i ovo kranče, jer ne mogu da ga nosim, dosta je težak, a već sam sjebo leđa, bole me leđa, ne mogu više, ali moram da završim ljudima posao. Tako da, parola, snađi se, sad ću tako da ga šoferiram i da ga prebacim tamo na prese, da mu nabijemo košuljice. Parola, snađi se, nema šta, tehnika beli miš, ali jebem li ga. Mora se snađiš, nije ni sve ni u snage, mora malo da se uključi mozak. Ovo blokče. Pre nego što nabivamo košuljice, lepo ga očistimo šmirglom. Tako svugdje, prvo šaberem, da skinemo ostatke starog diknuga, pa malo šmirgle. Ovo šmirglanje, ovo drpanje iz dva razloga. Prvi razlog, da bi se ono lenirče proverili da nije možda krivo. Jer ako je krivo, sada će ga ravnamo dok ne nabijemo hilzne. Posle nabivanja hilzni više ravnanja nema. A ću vi kažem poslije zašto. A drugo, bitno je da ovdje nema brežuljci, ležeći policajci i to. Kad budemo nabivali hilzne, bitno je da ovdje bude lepo, glatko, čisto. I to ću vi kažem poslije zašto. Ovo specijalno lenirče, evo, provjeravamo. Ovo je super ekstra, ne treba se ravna ništa. Jer i to, mnogi kad god ono ovo drp ravnaju, pa nije to samo tako, dragi moji, ima to koliko može da se ravna, koliko ima proizvođač dao, koliko ima ovdje mesa za skidanje. I kad skinete to što ima za skidanje, više nema za skidanje ništa, samo skinete gaće, ništa drugo. Jer ako prođete preko toga, onda se narušava ovdje neki odnos u ovom motoretu i onda poslije počinju razni problemi. A to mnogi o tem ne razmišljaju, nego samo hajde ga drpamo ili da uzme pare za drpanje. Nije tako. Ove košuljice, one su tanke, pa su tanke za jebalo vek. Tako da kada ih nabivate, možete da vodite računa da krene odmah što može više pod pravim uglom, evo tako, znači ja to s ovom vinglu tako uzmem ovdje pravac i onda polako je čušnem unutra, prethodno nauljim ovdje malo ove rupe. I ako uvatite ukoso i krenete, ona pukne, kide u stakla, samo crk i gotovo. Da bismo nabivali ove košuljice kako liči, treba nam ovaj specijalni alat, evo ga tu, e čujete? On kod upada unutra. Eve, on, da ih pokažem, on ima ovdje jedan kanal u koji ulazi košuljica. Znači tako. Evo ga. I on sada kada guramo, znači košuljica ne nabiva se do kraja, nego ostaje da strči od 0,76 do 0,9. Znači ovo kanalče ovdje je nekih 0,8. Košuljice novim motorićima moraju da strče od 0,76 do 0,9, mora da strče. Zato sam ja malo pre rekao, ako treba se ravna, sada se ravna, čisti se sve, jer poslije nabivanja košuljica nema više šta da se ravna, jer košuljice sve strče. Nije kao na malo Fergusonče, 5.3, 5.9, Rakovice, ovo sve ono, da one strčedu, ne, da one budu ravne. Ne, ovdje košuljice strčedu, znači od 0,76 do 0,9.
Evena, bili smo košuljicu i ona ovdje strči tako u krug. Sad ću približiti malo kameru da vidite kako se ovdje osjeća i vidi da ona malo strči iznad bloka. Eve, kao što vidite, ona ovdje strči tih 0,8, to jest od 0,76 do 0,9. Kod mene je kanal 0,8 i one sve tako mora da strčedu, ali... Sad kad budete dumbali ovo blokče, da ga perete za, šta ja znam, tamo, vodite računa da ne sjebete ove košuljice. One sad će se odlome ovdje, nemate pojma kako. Znači, morate blokče na neku meku površinu ili neko meko drvo, ili kao što imam ja ovdje onu gumu, inače na metal, na beton, da prevrćete ovako ovo, to slaba vajda. Sve četiri košuljice smo čušnuli ovdje u blokčetu. Sad kačimo onu moju specijalnu kukicu i kačimo ga na kranče i šoferiramo ga tamo na mašine da krenemo polako da bušimo na meru ove hilzne. Bez raznih pomagala, slava vajda, ovo da se digne ja ne mogu, a i leđa me bol ne mogu više. Tako da, evo malo kranče, malo muka, malo nauka, malo tehnika. E sad ću lepo njega da nacentriram ovdje i krećemo da bušimo na meru 101. Sad treba da premerimo ove klipove. Tako, jedan put onako i jedan put ovako. Jedan put ovako i jedan put ovako. A ću vi kažem posle zašto ja sad svaki klip merim ponaosob. Zato što sam imao takvu jednu nezgodnu situaciju. Hvala Bogu što je bio slučaj kod čoveka koji je pravi majstor, koji zna šta zna i nije bilo problema. Inače, da je to bilo kod nekoga kabajagi majstor, tu mene ne bi oprao ni Dunav nikako. Sad ću vi kažem, samo da uzem ovdje meru. Znači, ovi klipovi su 101, 0,5 do 0,8. Znači 101, 0,5 do 0,8, to je završna mera tamo u blokčetu kad budemo honovali. Ja uvijek namještam ovdje na završnu meru. Evo tako. Znači ja sad ovdje imam završnu meru, to je 105, 0,5. Iako bude 0,6, 0,7 i 0,8, sve to može. Ali 105, 0,5 to je minimalno od koga ja mogu malo da odstupam ako treba. Ali... Sjećate se vi koji ste ranije radili mehaniku, samo da mećemo ovo,
Rakovica 65 bilo u pitanju. Bili neki klipovi, čini mi se da su Motinsovi tako bili 4 komada neko kutiće, pa kao 4 klipčeta uvijene ta ono kutiće. I čovjek doterao mene blokče da mu izbušim, da zamenim hilzne i da mu to izbušim i doneo mi klipove zbog mere. Ja sam iz kutičeta izvadio jedan klip, prc prc izmerio, namestio, ovi tri nisam dirao ništa jer računam to sve isto. Završi me njemu to blokče, sve to lepo, čovjek dođe, plati, auf Wiedersehen. Jer njegova priča bila kod Rakovića se klipovi ne krate. Jogu bato, kod svih se krate klipovi, pa i kod ovoga, ali dobro, nema veze. Sutra dan, zove čovjek, taj majstor kolega, kaže kolega, nešto ovde nije u redu. Kako bre? Pa kaže, u jednu rupu neće klip da uđe. Kako bre neće klip da uđe u rupu? Pa kaže, evo tako, klip neće da uđe u rupu. To majko mu, šta ćemo sad? Pa kaže, ništa, ja ću ti vratim ovo blokče da mi to uradiš ako treba, kako klip neće da uđe u rupu. Pa bre, vrati, rekao, blok i vrati te klipove da vidimo šta sam za jebo radio. Vratio čovjek ono blokče, uzmem ja onaj moj komparater, jedna rupa, druga, treća, četvrta, sve su na meru. Koji klip neće da uđe, kaže ovaj. Uzem ja mikrometar, krc, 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 kad taj, verovali ili ne, on je bio ovde dole za čak jednu desetu širi nego ostali. Ja to nisam merio svaki, nisam ni znao, jebi ga, da sam uzao taj da izmerim, ja bih izbušio sve po tema, ovako, dobro što nisam uzao njega da premerim. Šta ćemo sad? Kaže on mene, jel možeš ti sad to ovde staviš da još malo proširiš u rupu? Kako ne mogu, ja mogu da širim koliko hoćeš, ne mogu da skupim. Kaže da ja sad ne kažem da jurim druge klipove, te zjebancije, samo ti malo još malo proširi na ovu meru i to će bude bombora. Kako smo uradili? Ja sam tu jednu rupu malo još dohonovao na tu meru, verovatno taj traktor i sad ide, ali evo, evo tad ja svako klipše merim, tri put meriš, jedan put kratiš, ali sigurno, da ne bude ko onaj što je tri put kratio, a jedan put merio, pa bilo opet kratko. Sad ću da naštelujem ovde meru, da namestim nož na meru, tako, i pušćemo polako da se buši, jedna po jedna košuljica, evo tako, ostavljamo malo za honovanje, jedno 4-5 stote, i to je to. Pa matematika kaže, šta kaže matematika? Matematika kaže treba nam još 0,2. To je moje to, još ti 0,2 i sad možemo polako da bušimo. Ne? I je Vega blokče, četvrta rupa i ona je gotova,
Sad će polako opet ono moju skalameriju s ono kranče polako da ga privaćamo i da ga bacamo na honovanje i da ga polako ishonujemo. Ništa bez tehnike, lepi moji. Ste vidjeli malo kranče, malo ono, malo šoferiranje ovdje po radionice. Ovo je mnogo teško, ja ne mogu da ga dižem i ovako sam sjebo leđa, ne mogu više, boli mi i leđa i noga i sve. E sad će lepo da ga ovdje narihtam, da ga nacentriram i da ga onako, što kažu, da ga išlajfujem iznutra, da mu šlajfujem hilzne. Da ga ishonujem na mere, da bude svaka rupa kako valja. Jer kad budemo turili klipove i nove karike, da se to ne izdrpa za jednu sezonu, da to čovjeku traje ohoho bar da jedno 20 godina. Jednu sam hilznu već ishonovao, ispala je bombonica, evo tu. Znači 101.05, ovdje ima 101.06, znači za jednu stotu rupa je malo šira, to ne mari ništa, jer znamo da ovdje može do 7.08 da se proširi rupa, ali ja sam tu negdje malo više od najmanjeg. E, sad ću da upalim mašinku, da ishonujem i ostale tri, polako. Ima da budu ko gledalca. Jeve, to je to, na brzinu smo ishonovali sve ove četiri rupe.
Ovde je veoma bitno da bude cilindar, da nam ne bude gore uže, dole šire, ili dole šire, gore uže, ili ne daj Bože da imamo stomak kao bure, da je na sredinu šire, jer to se dešava isto kod ljudi, kad ne menju često ovo kamenje za honovanje, hoće mašina malo da blesavi, evo ovde je razlika možda jedna stota gore dole. Ali to ta jedna stota za ovo motorče, za ovaj posao, čak i za Formulu 1, ta jedna stota ne znači ništa. Mnogo je bitno da bude tolerancija ovde ispoštovana, jer ovi motori, ovi S-ovi što kažu, ovako na izgled su prosti, ali nisu oni tako, oni su dosta zahtevni u mnogim stvarima, to ću ja sad da vi pričam dok radim ovu obradu. Znači ovde i tekako je bitna ova tolerancija 101.05 do 101.08. E sad, šta se dešava? Ranije kad smo imali iste proizvođače, ove naše, ne moram da budu naši, svetski proizvođači klipova, Hilsna i sve to, to su onda prošli delovi kroz razne kontrole. Znači, taj klip sam i pričao onomad kad je onaj bio širi, što ne sme da se desi, znači on nije prošao kontrolu, nego su samo pakovali daj šta daš. A drugo, mi znamo da se telo na toploti širi. E sad onaj klip, zašto je on toliko manji od ove rupe? Jer kad bude počeo da radi motorče, ono, pa kad se klip ono zagreje, on se naravno širi. E onda on dolazi do blizu košuljice, ali i samo blokče se širi i rupa se širi kad se malo zagreje. To je sasvim prirodno, da se nam malo proširi, da klipče može lepo da ide gore-dole. Ako se on bude širio više nego što sme, onda će onda počinje da tari po ove hilzne, po zidovi, znači da se lepi klip za hilznu, i onda to nije dobro. Onda čujemo, kaže, zakovo. Pa zakovo je on se toliko proširio, to ranca bila mala i on se zalepio za zidove i blokira. E, oni majstori iz IMT što su onomad bili kod mene pre mnogo godina, od toga sam ja nešto naučio, što malo znam, oni su mene uvek govorili, nikad ne ostavljaj ispod mere. Znači, ako je 101.05 ovde, znači, ne mora baš 0.8, ali bar 0.7. Kaže, jer ti klipovi sad hoće mnogo da se greju prilikom rada motora, a imao sam slučaj, pa davno, bušio sam jedno, ono za moped, ona Hills, ono sve, na klipu piše jedno, a ono se grejalo, kaže na klipu, tolerancija 0.03. Ja sam toliko i ostavio toleranciju. Međutim, čovjek mi tri puta vratio tu Hillsu da još malo dohonujem, proširujem. Na kraju smo došli do 0.7, znači 0.07 je trebalo da ostavimo širu rupu od tog klipčeta koliko se on grejao kada moped radi. Dobro, moped je bio vazdušnjak pa se greje više nego vi. Ali opet, vidio sam raznih situacija da klipovi se zalepe za hilzne, jer majstor nije ostavio taj što je uradio blokče, nije ostavio dovoljno te tolerancije, a nije mogao čovjek ni da zna, jer na klipčetu ne piše koliko će onda se širi kad se bude grejao. Tako da malo ovde je trten guz i možda bude veliki prc. E sad, onaj što je tri puta merio i jedan put kratio, on još se i vozika. Ovaj što je tri puta kratio i jedan put merio, kod njega bilo opet kratko. Na red su došle i klipnjače da obradimo. Znači, klipnjače obrađujemo na ove mašine kao i sve do sada klipnjače o svi ovi motorići. Ali kod ovih klipnjača moram nešto da isto kažem, što je mnogo bitno, bitno je za svaki motor, ali ovi S-ovi posebno je bitno. Znači, ja to vama ne pričam i ne naglašavam zato što da bi imao materijal za snimanje, nego vi kažem ono kako jeste stvar. Vi ako mene ne verujete, raspitujte se malo i kod drugih majstori pa ćete da vidite da li to tako ili kabajagi. Znači, ove klipnjače, ako ne, daj Bože, vi se desi neka havarija u motoretu, pa morate kupiti drugu klipnjaču. Sad da ona nova ili polovna, manje bitno. Mnogo je bitno da budu iste težinske grupe, da budu iste težine.
Znači, ovde odstupanje je 57 grama. Znači, ona možda bude od ove klipnjače. 57 grama ili teža, ili 57 grama lakša, ili u tom dijapazonu. Ne sme da bude mnogo teža, teža od 57 grama, može bude, imate tresanje u motoru, da motor bude nestabilan, da ne radi stabilno, pa vi da se mislite koji mu je sadan drmoljac, pa tražite problem na neko 13. mesto, a problem je u klipnjače. E sad, ako ste vi rasturali taj motor što je bio original tako, onda nema da brinete ništa, fabrika je to namjestila kako treba, vi klipnjače samo vrćete nazad, obrađujete čaure male pesnice, kao sad ja ovde, i vrćete nazad. Ali, ako ste imali slučaj da klipnjače po broju je nešto sumnjivo ili za ribom motor, pa jedna klipnjača trkla, treba se kupiti druga, tu vojte računa, svaki ima kod svoje kuće vagu, one mogu one kuhinske male, mogu one malo veće, stavite na vagu sve klipnjače i onda vidite razliku, ako je između negde neka velika razlika, veća od tih 57 grama, ta klipnjača ne može da ide u motoretu, znači ta klipnjača mora se kupi druga, koja paše, što bi rekli stručno, u te težinske grupe. Jeste me razumeli dobro što sam rekao? Znači, 57 grama možda bude odstupanje i više ništa. E, sad ću mi približiti malo kameru ovdje da vidite kako sam ja ovo nacentrirao i šta je isto nešto bitno kad se centrira ovdje, mnogo bitno. Ovdje je bitno da kad nacentriramo, da nož bude tačno u sredini ove rupe, evo kao što vidite tu je nula, nula, evo tu dole, ne znam da li vidite, nula, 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 znači svugde na nuli idealno smo nacentrirali, ali ima sad tu još jedna priča. Kad pomeramo ovo sad napred, evo izašao tamo, pa sad vrćem nazad, evo je tu, evo ga izašao, znači ova klipnjača s ovim alatom možda bude u vingle 100% 90 stepeni. Znači sada kad ja vozim ovo napred nazad, da je ona malo onako kriva, ova bi se kad zajka pomerala tamo ili ovamo, sve zavisi gde je krivo, a pošto se ovdje ne pomera ništa, znači klipnjača je 100% u vingle sa nožem. I sad puštamo mašinku. Sad će da vidimo šta smo uradili, dunemo ovo ovde, tako, uzemo osovinicu, šta kaže? Kaže da mora da pustim još jedan put nož, zato što ovde mnogo ima na ove čaure, stavili su mnogo materijala za skidanje, pa nož hoće malo da laže, ali sad puštam još jedan put nož da obriše ovo. Sad će da vidimo pokušaj broj 2 šta kaže, dunem opet malo tu, tako. Ma idi begaj oko da je tu i bilo, bombona jedna. Sad mogu da mi kažem koliko ovde ima između osovinice i čaure, ima celi stota još nešto. To je sasvim dovoljno da ona ide ovde kao, paj se, ko da je tu i bila, više nam i ne treba. Iako knjiga kaže tamo da je tolerancija od 2 do 4 stote, ovi nepuni 2 su sasvim dovoljne, da ovo ide bombona jedna, jer znamo da se telo na toploti širi i to će još da se malo razloka kad bude počelo motorče da radi i ovo je sasvim dovoljno. Idemo dalje za iste pare, lepi moji, da prebrusimo ovu radilicu,
No one mere, sećate se, tamo smo merili blokče, ono sve to, znači to mere deluks. Sad će da prebrusimo ležeće pa leteće, ali dok ne krenemo s brušenjem, to bi nisam nikad pokazao, na brusilice obavezno mora nešto da se uradi, pogotovo kad je tako jedna velika radilica, malo krupnija, glomaznija, teža, mora pripremimo kamen, mada to treba svaki put. Sad ću pokažemo čemu se radi. Ima tu specijalni alat koji ima tu na vrhu neki šiljak, zove ga dijamant, koji ravna, znači ovo kamenje, to sve lepo. Malo nas zeda sad od ovo prozorče, ovdje ovo tako, to telefonče, ima slabu kameru, ima ovo prozorče, malo nas zeza, možda se to ne vidi najbolje, a sad ću da vi to nekako približim tu pored mene, da vidite vi šta će tu da radi. Evo tako malo poravnamo kamen, još 200. Evo ga, još jedan prolaz. Tako da bude 100% ravno. Evo, to je to. Udaljimo sad kamen od ovog alata. A evo tu sam stavio ove krpe tu i tu. Da ova prašina, ovaj pesak, ovaj abraziv ne uđe ove delove mašina, jer to posle možda napravi problem, jer to toliko to oštro i toliko to fino da možda napravi svašta. Evo radilica je u mašinke. Kad ceo dan radite za ovu mašinu, ne treba biti teretala. Ovo ima sigurno 25-6 kila, ako nije i teže, ovo parče gvožđa. Nisam izmerio, ću izmenim. Znači to mišići, triceps, biceps, triceps, ako se zovu te priče, ne znam, to se stavi ovdje, skidaš, nameštaš, samo tako. Pa i šta je, sad malo tu, evo ga, ma idi begaj, milina jedna. Pre nego što brusimo, proveravamo da li je radilica u ose, evo stavljamo na početak ovdje dobro, stavljamo tu na sredinu, ovdje baca malo, znači malo je kriva, sad stavljamo ovdje na kraj. I ovdje malko baca, ali sad, da li je kriva radilica ili možda moji šiljci se pomerili pa nisu u ose. Sad će proverimo i to. Evo ovdje, ako vidite, ovaj deo tu gdje nalega semering, to mora da bude isto u ose kao i ovi ležeći rukavci. Sad ja mećem ovdje sad na ovaj deo tu gdje je semering. Evo tako. Pa okrećemo radilicu, ovdje ne baca, baca 100,5, to nije ništa, a ovdje, odmah do njega baca 500. Šta to znači? To znači da radilica nešto tamo na motoretu nije bilo balansirano i ona kako je se vrtela sve vukla na tu jednu stranu, i tako se i pojela ovdje u ležeće ove leževe, čim je ovaj ovdje gdje je semering ostao u osi, a ovi se pomerili malo iz ose, znači da tu nešto on na kraju radilice, tamo što gdje ona bila prikopčena na menjaču, nešto nije u vingle. Ovo nije ništa, to ću mi sad na brušenju da izvadimo, ali ja sam imao situaciju, isto na ovakve radilice S44, gdje nije mogla da izađe nikako, jer ako mi ovo stavimo u ose,
onda će nam ovaj baca mnogo gdje dolazi Semmering i to će suri ulje čim ga budu upalili. Tako da ta radilica nije mogla da izađe čak i na treću specijalu i možda kupimo drugu, jer isto tako nešto nije bilo balansirano, nije bilo u ose i ona je bacala, bacala, bacala i pojela se mnogo po jednu stranu. Ne znam da ste me razumeli 100%, ali je sve tako. Znači, ako je ona tamo bila, nije bila, mislim, u balansu i bacala, ne, nije to mnogo, ali kroz godine to se ona poje uvijek na jednu stranu više. I sad ovdje imamo taj mali problem, ali nije to veliki problem, ja ću ovo da izvučem sigurno na specijalu.
Ležeći leževi ili osnovni leževi gotovi. Sad nam preostaje još da izbacimo ove skalamerije iz ose i da obradimo leteće polako, da završavamo ovu radilicu. Radilica je ipak izašla na prvu specijalu kao što sam ja i pretpostavio. To malo što je bacalo nije bilo strašno, mada ima slučajeva da je to, sam i rekao malo pre, ima slučajeva da je to baca, ubi Bože koliko, da vi nju da vratite u normalu teško, ali ova izašla, hvala Bogu, sada i ovaj i tu deo, ova površina gde nalega semering i ovo sve sad u jedne linije, tako da neće bude problem ništa. I tako, prva specijala, sad će da nameštamo da radimo i leteće na prvu specijalu, i idemo dalje.